kao kao ide sa mnom i ne, ja ću je ljubav za prema meni. Što da kao ne znači. Naravno. Kao i tebi. Tražim. Naravno, ali konačno da neko rekao da niko ne želi da čuje loše mi želi da čuje loše mi. Naravno. Svako želi da veruje u ono što sam svoje misli. Bilo bi zanimljivije da je ali nije, jebi ga, ne mogu, kad nije, nije. I onaj sledeći prilog bi bio zanimljiviji da je onako kako su ga prikazali, ali nije. Da nije bilo to audio snimka, ja bi se ubila, ne mogu da do... Hvala Bogu je bio audio snimak. Sada ću kažem, to je centrifuga veš mašine. Istarivanje, istarivanje đavola. Ali najgore je ono snimao, kad jednom nestaje. Ne. Ovo su montažne kuće. I ovo je montažni zid. A ovo su kamere, to su đavoli. Najsenzitivnije, Obi and Kenobi, this is. Ja znam kako funkcionišu kamere. Znam. I znam šta može da proizvede i na koji način se proizvodi. Njima se upravlja iz režije. Ne upravljamo mi njima. Da. Prosto je to tako. Znači, završili smo tu priču, meni je lakše. Ja znam da je konačno dokazano. I sama... Slušaj, dopadanje, simpatija, ali ne u smislu seksa, nego u smislu nekog drugog duhovnog. To me ne zanima, simpatija je... Ili, znaš, ono, ja tebe pipnim jer si mi draga. Ja nju volim, ja nju volim. Ljubim je, ja ne volim sve. Da.